Moja večerašnja gošća nosi tugu kokove, ali sa svim nedaćama ume da se izbori, što bi naš narod rekao, onako muški. Ona je veliki emotivac, borac, žena u najboljim godinama. Bila je neostvaren san mnogim žestokim momcima, a oca njene dvoje dece, kojeg su ubili, nikada neće prežaliti. I pored svih nedaća koje je doživjela u životu, ona je sve jača, a osmeh joj ne silazi sa lica. Ljudi koje poznaju tvrde da je provod sa njom nezaboravan, da je veliki džek i pravi prijatelj. Večeras je rejting zagarantovan zato što će ova folk zvezda otkriti apsolutno sve. Na moje veliko zadovoljstvo, Goca Božinovska u sceniranju. Goco, dobroveče i dobro mi došli. Dobroveče, hvala puno što ste me pozvali. Jeste da ovo nisu neki trenuci kad se baš ide iz kuće, ali šta ćemo? Pa kako vi živite? Ja, Boga mi, živim u teškoj izolaciji. Jel' tako? Iz razloga tog zbog mame. Mama mi je slomila kuk i onda sam više u Kraljevu nego u Beogradu. A stara je i baš imam onako straha da bilo gde idem, da ne bi slučajno, ne daj Bože, a i zbog mene manje više, valjda bi preživela, ali ona teško. Teško, jel' tako? Da. Ali već kad smo kod Kraljeva i kod mame, kako je bilo vaše djetinjstvo? Kako je izgledao taj, kažu, bezbrižan period? Jel' on bio za vas bezbrižan? Svako djetinjstvo je lepo i ipak je to u neku ruku bezbrižan period. Sve dok te čuvaju mama i tata i oni brinu o tebi, to je najljepši period u životu. Tek sad to vidim. Nekad sam mislila ono, joj, da mi ovo, da mi ovako ili onako, kako ja nemam ovo ili kako nemam ono. Međutim, sad shvatam da u stvari trebao mi ovaj period od avgusta. Aha, na ovamo. Pa na ovamo. Trebao mi je taj period da budem u selu, jer ja dugo godina uvek odlazim, budem 3, 4, 5 dana, 7 dana. To je maksimum. Nikad duže nisam bila nego sad. Sad sam shvatila koju lepotu ono moje selo je. Vaše selo je Babsko selo? Babsko polje. Babsko polje. Babsko polje. Dobro. Toliko lepotu ima, toliko u stvari... A kako je to Babsko polje? Kako izgleda? Najlepše selo na svet. A svako za svoje selo kaže da je najlepše. Pa to je jedno selo kod Kraljeva, 9 km od Kraljeva. Nekako paralelno sa Mrčajevcima skoro. Aha, pa vi ste tu komšije sa Miroslavom. Da, ja sam na starom putu. Jeste se družili kada je Miroslav Ilić bio mali? Nismo. Niste stvarno? On je stariji od mene. Aha. Tako da nismo, ali smo radili par nastupa kad sam ja krenula, kad sam došla u Beograd i bili smo na nekim turnejama, mislim, po Švedskoj. Znači, ništa u tom nekom ranom periodu, ne nego te kasnije. Upoznali smo se jednom, ja sam čak bila kod njih kući, kod njega i kod njegove supruge. Ne znam nešto s kim od kolega sam bila, ne mogu da se setim, ali eto tako na blic. Ali nikad nismo se družili, nismo mi blizu, nismo komši. To je preko Morave, ali da bi došla kod njega, ja moram da idem okolo. Jeste, da. Zaobilaznim putem. Zaobilaznim. Ali dobro, ajde mi da se vratimo na Babsko polje. Da. Kako je to bilo? Kako ste vi odrasli tamo? Pa ja sam, meni su tata i mama, mama mi je rođena u jednom selu iznad, u Bukovici, iznad, kod Kraljeva. Dobro. A deda je imao tu neku njivicu. Aha, dobro. Pored Morave. I mama slučajnošću ili sudbinom uda se za mog tatu koji je iz Makedonije. Da, zato vi nosite Božinovske. Da, naravno. I došli su bukvalno na livadu. Na tu livadu. Dobro. Došli su i počeli od nule. Od nule, ja se sećam kao mala, tata je pravio onaj banket, tako se to zvalo, kad cigle sam je pekao. Pa se to naprave kao tunelčić i ja i sestra se igrale. Znači, sve su sami uradili i za sve su se sami izborili. I odatle to nekako, ja sam navikla od malih nogu da pomažem roditeljima. Ja sam tad to čak u nekim drvenim ovako kao od drveta napravljena, pa po dve cigle, pa mi to slažemo, sestre, ja gladimo, pa sa vodom, ne znam, nija. Tako da je meni ostalo to od ranog detinjstva, da za sve
sam u životu postigla za sve, sam morala da se pomučim. I to debelo da se pomučim. Ali hvala Bogu, ne želim se, Bog mi je dao sve što, malte nešto sam poželjela. A pisali ste pisma Lepoj Lukić da vas usvoji. Zašto? Pisala, da. Ono kao klinka, znaš ono, u selu mi nismo imali u nekom periodu ni televizor. To je bila misao, ja sam, na primjer, do četvrtog razreda pod lampom učila. Sam bila odličan đak i najmanje u odelenju, najsitnija. Najveći zvrk. Jeste, najveći. Bila sam jako dobro dete, poslušno dete. A tako i delujete. Jeste. Da. Pa, Boga mi promenila sam. Promenila. Omenila sam se u poslednje vreme. Dobro, život vas je promenio. Ja mislim da nema luđe žene od mene, da je u većoj akciji i da ide stalno. Evo je. A Lepa, onda su počeli da pričaju. Lepa tad bila najpopularnija pevačica Jugoslavije. I negde ona verovatno žena izjavila da nema dece i da... Eto, pa su je postavljali pitanje zašto ne usvoji dete i tako. To onaj neki, uglavnom, razgovor takav imali. Ja sam to negde kao mala načula, ma kakvi pročitala. Nismo imali ni novine. Ja sam to načula kad pričaju, pa zašto žene kako prepredaju, pa treba da usvoji, pa treba da... I sad ja vidim... Valjda da joj pišemo kao... Pisma. Nije to bilo kao sad internet pa čuda, nego je bila adresa njena. Najlepši. Na koju adresu ona dobija ovaj pisma. I šta ste vi napisali? Ja sam njoj tu sročila da sam ja mnogo lepa, da mnogo lepo peva. Ma bila mala. Koliko ste imali godina? Pa možda da sam tek naučila da pišem, recimo. Pa ne znam. Drugi razred ili treći. Pa dobro. 8-9 godina. Eto, tako baš. Ali sam bila onako ja zakržljela. Zvali me Vrapčić u školi. Što Vrapčić? Zato što sam bila najbolji džak, sve petice sam imala i moja učiteljica Viktorija. Ona kad je kad deli ono knjige za odličan uspeh, ona kaže, ja ću prvo sada da pohvalim najbolje dete u razredu malog našeg Vrapčića, koja je najmanja, ali je toliko pametna i toliko visprena i... i sposobna i snalažljiva i evo za nju knjiga Put oko sveta za 80 dana. Možeš li misliti da je to moja knjiga? To je u prvom razredu sam dobila tu knjigu. Ste pročitali? Još je čuvam, kako ne. Put oko sveta za 80 dana. Ja sam se radovala tome za primerno učenje i vladanje. Da, da, ono što na prvoj strani napišu. Ja sam slagala svake godine te knjige, stalno sam bila odlična. I kako je glasilo to pismo? Šta ste naznačili? Ja sam njoj pisala da ja lepo pevam, da sam ja mnogo dobro dete, da slušam mamu i tatu, ali eto, da ja nemam sve ono što bi ja želela da imam, da bi ja njoj pomagala, da znam i da kuvam, jer ja sam od Ovolicke od... Naravno, naravno. 6 godina, sećam se, popenjam se na stoličicu da bi obrisala sto i da skuvamo ručak, jer mama je u nadnici svaki dan i tata. Tata na poslu, mama u nadnici. Tako sam provela detinstvo. Starija moja sestra Jelica, ona me je čuvala. I ja sam nju sve morala da slušam i tako da to je... Je li dobila Lepa Lukić to pismo? Ma kakvi, dobila posle toliko godina. Mislim da sam imala 20 godina i Lepa i ja u Kanadi pevamo. Mesec dana smo u Kanadi. Turneja. Nije turneja bila, nego je naš... Gostovanje, da, da, nastupnik. Klub, restoran. Da, i radili smo tamo, recimo... tad je bio period takav da se radi po mesec dana. Ne odeš ti kao sad, pa odeš, pa koncert imaš. Ali da, zbog troškova. Ali je to bilo krcato, puno ludnice, ja mlada. Možeš misliti... Vi ste bili seks simbol u tom periodu. I ja njoj pričam. Ja kažem, Lepka, sećaš li... Čuj mene, sećaš li se? Ja kažem, znaš li ti da se ja sećam momenta kad sam ja tebi pisala pismo? Ispričam je to sve. I ona kaže, znam, to mi stoju u fioci. Znam, a nemam pojma tog. Pa znaš li ti pisma tvoja što si sve podobila, si sve pročitala? Ja kažem, ja jesam sve. Jedino nešto što nije stiglo na moju adresu. Recimo, stignu u produkciju pa se to zaturi ili tako. Ili to, ali druga su sad vremena. I tako smo se zezali, ja pričam i... Jesu oduševila?
Ma ne, njoj je bilo smešno tada, ali sad verovatno zaboravila. Vidim da je neko pitao, kaže, pa gde je da se seća toga? A šta je bilo sve na tim turnijama? Koliko je prošlo u njenom životu, ona će pamti. Pa je dobro i to što kažete. Neko dete tamo iz nekog sela. Pa dobro. Ali eto, vi ste joj postali koleginica. Pa da. I imala sam tu čast da čim sam krenula tako, eto, da putujem i da idem, pazi, prvo pa sa njom imale smo jednu sobu i u toj sobi dva kreveta. Dobro. Mesec dana smo ja ju naprovodile svaki dan zajedno. Uveče radimo i onda posle fajronta dođemo dok skinemo šminku. Da, da, dok se sredite. Ono, lepa je tad bila mlada. Lepa. Bila, boga mi, dobro, lepa je uvek bila. Ali su ju se udvarali. Lepa žena, samo što sam ja bila klinka, a ona starija. Da, da. A koji su se više udvarali? Ali u najboljim godinama bila, mislim. Tako je. Ona je bila tad u nekim sad, recimo, mojih godina. Mislim, najboljim godinama. Goco, koji su se više udvarali, vama ili lepoj? Pa, boga mi, udvarali su se i lepi. Oni... Koji? Gospodin iz... Sa dubokim džepom. Od njenim godinama dolazili su zbog nje. Ono, baš... Baš oni okoreli bogataši. Nikad više para nisam uzela nego tad. Da? Ja i lepa nismo mogli da se sastavimo od para, od dolara. Da. I? A ja kao klinka i ovo i ono. I ovaj, sad ja njoj pričam kako ona... Ovaj, kako sam dobra. De si dobra, vidiš da si se skinula gola tu sa tom guzicom ideš. Znaš lepu kako. Tako da je to bila smejurija sa lepom. Ti si meni pisala da si dobro dete, da ćeš da me slušaš, da ćeš ovo ono... Sad si se skinula tu guzica ti se vidi. To vam je rekla. Lepo je, čudo. Pa ta, a šta je bilo sve na tim turnejama? To me živo zanima. Tu se svašta nešto dešavalo. Pa mogu ti reći da ovaj, to su bila lepa vremena. Mhm. Da si imao šansu da upoznaš ljude onaki kakvi jesu. Sad šta odeš, odradiš nastup, odradiš, ti ideš u svoju sobu, kolega ide u svoju i to je to. Kraj priča. A pričajte nam šta se dešavalo na tim turnejama. Pa vidi, nekad bolje je bilo ono, iz tih lepih vremena. Bilo ono, ovaj, pa smišli autobusom svi. Da. Pa pevamo, pa se tu svako ponese i klopi, da se daleko ideš od Vardara pa do Triglava. Ovaj, pa svi nose nešto, pa se tu peva, pa se tu priča, pa se pričaju vicevi, pa onda malo spavaš, pa te neko budi, pa te neko čačka, pa vicevi, pa čuda. Ba, to je bio lepo. Sad, ovo je sve. Ovo se sve svodi na telefon. Da, telefon, internet i to je to. Gledaš onaj telefon, još malo ćemo zaboraviti da pričamo sad. Strašno. A se sećate kada ste prvi put uzeli mikrofon u ruke i kada ste poželjeli da pevate? Pa ja sam prvi put... Poželjela. U stvari, ja sam od malih nogu pevala, ali znaš kako sam pevala? Kako? Imali smo neki plastični bokal. Aha, dobro. I on je uvek stajao pored pumpe. I ovaj... I ja čim mama, ona jedna stavi, napuni bokal sa hladnom vodom da bude, pa ga još dole stavi da bude hladan i to ja uzem, pa prospem onu vodu, jer se meni činilo da... Meni totalno glas menja boju. Kad je pun bokal. Jer ti kad, ne, prazan bokal. Da. Ti kad pevaš u onaj bokal, on ti stvarno odzvanja i kao da imaš mikrofon. Aha, aha. Jače se čuje. Ja se derem po ceo dan i da sa onim bokalom. S bokalom. Evo. A prvo ono da sam se pojavila, to je bilo ono takmičenje amatera pevača. Dobro. I uvek sam osvojila, jedno sam osvojila put u Grčku. I ovaj, međutim, pošto ja nisam imala uslova da me neko vodi ili nešto, zamenila sam se sa momkom koji je osvojio drugo mesto. Više se i ne sećam kad je to bilo. Uglavnom, tako sam. Ali prvo ono, da krenem baš, ja sam otad znala da ću biti pevačica. Ja sam uvek volala da pevam i gde god je bilo prilike, ako su neke priredbe ili nešto, ja trk da mi neko da mikrofon da ja nešto otpevam. Jedva sam čekala da mi da neko... mikrofon da otpevam, što sad... Da, sad bacate, ne treba. Joj, nemoj, molim te sad, ajde. Ali vi ste završili, odnosno došli ste do Ibarske magistrale. Pevali ste i na Ibarskoj magistrali. E, to je kako? Već. Ali to je bilo drugačije tada nego sada. Kako ne? E, pričajte. I to je bilo lepše vreme. E, kako je to bilo? Zato što mnoge priče negativne kruže o toj Ibarskoj magistrali. Pa Ibarska magistrala je kao sad da neko dođe da gostuje na Splavu. Aha. Gostuješ na Splavu, sve velike zvezde,
postoji na slavu. Isto tako je bila Ibarska magistrala, s tim što je morao da postoji radna pevačica i pevač. Dobro. I onda gost večeri za vikend dolaze zvezde. A ko je sve pevao na Ibarskoj? Svi živi, ne postoji ko, ne znam ko sve nije bio. Svi su pevali. A svi kažu niko nije pevao na Ibarskoj. Ma dajmo. Svi kao nismo. Kako, ja sam s celu stradu upoznala na Ibarskoj. Ma kao nisu niko sad svi se... A možda nisu pevali kao radni pevači. A kakva je razlika? Pa vidi razlika, ja sam pevala svaki dan, a oni su vikendom gostovali. Aha, znači to se podvodi pod gostovanje samo, kao turneja na Ibarskoj. Gostovanje. Da. Ne samo na Ibarskoj, nego po cijeloj Srbiji. Da, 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 da. Recimo, uzmeš, ali što platiš, se stide? Što se stide Ibarske? Lupam, platiš Marinka Rokvića ili Ljubu Aličića ili, ne znam, sad sam... Miroslava Ilića. Miroslava Ilića ili tako. Da, da. Ti gazda e su plati. Svi oni pevali? Su to bili veliki, ogromni lokali. Veliki kapacitet da se njemu isplatilo, da mu gostuje zvezda za vikend. Ja sam pevala kao radni pevač. Mene je Rade Vučković doveo. E, to. On je mene doveo. A kako ste se upoznali? Upoznali smo se, bilo je leto, ja sam taman završila školu i počela sam pevam sa Radetom Jorovićem na Bubarevom brdu. Dobro. Isto u jednom dobrom velikom lokalu kod jednog gazde Mikice. Izuzetno dobar čovjek i baš je bio pravo lavčina. I da, dobro. To je bilo puno, ludnica svako veče. Mi smo tu pevali. I jedno veče Šaban i Vučković i ne znam koliko... Da, oni se nisu odvajali. Su išli da bili su na turneji, bili su valjda Novi Pazar, Tutin, otkud znam šta, i vraćajući se za Beograd, oni načuju, neko im je valjda pričao, brate, treba da svratite da vidite kakva mala peva ubija, kako izgleda. Ajde, ajde, vidi ga, Vuče. Evo ga, Vučko. Ja toliko njega volim, on je meni sad... Prva ljubav. To je prešlo u... U prijateljstvo. U toliko prijateljstvo da ja... A jeste bio je on šmeker zavodnik? Ja pitam Jelenu, glupo mi sad da čoveka zovem, on ima svoju porodicu, svoju suprugu, koja je jedna izuzetno divna žena i ovom prilikom je pozdravljam, Nadu. Ali ga toliko... Uvek imam neki strah. Da li je dobro, da li... Brinete. Jednostavno, ostalo je to iz detinjstva kod mene da brinem. Ali eto, prvi poljubac sa njime, se sećate? Kako vas je poljubio? Pa joj, davno je to bilo da se sećam. Ne sećam se ni juče, a ne... Pa kako ste se, kako, kako? Pa dobro, sećam se. Ja sam bila zaljubljena, volela. Ja sam volela u stvari. Ja sam njega volela, ja sam u njemu videla sve. Ali sve. Kako? E, šta sve? On je meni bio... I momak, i tata, i mama, i sve živo na ovom svetu. Ja sam u njemu videla sve. Jer sam provela mnogo lep period tog nekog odrastanja, malte ne, 18 godina. Da, 18 godina snimali. Sve lepe stvari sam nekako naučila od njega. Od njegove mame, recimo, sam naučila da kuvam. Aha, bravo. Sve što je bilo lepih stvari koje jedna žena treba da zna, meni je vezano bilo za njega. Za njega. Tako da do dana današnjeg uvek sam u nekoj, ne ono kao muškarca, da ja sad njega gledam kao muškarca. Dobro. Daleko od toga, ali kao prijatelja, kao čoveka uvek. A kad ste saznali da ste trudni sa Jelenom, sa vašom prvom ćerkom? Pa ja sam, znaš ono priču, ja sam imala priču, moja majka, to je to ono, to sa sela, ono, zatucano, patrijarhalno. Da, ne smeš da prvo dete mora da se rodi. Ne daj Bože da te neko uhvati ili da ne budeš poštena, ne ono nevina, nego poštena. Ko je mene bio... Bože, dragi, ja nisam... Kod mene nije postala... Uđi, mamina duša, lepotica. Da, baš. Ali liči na tatu. Ona je isti. Iste, da. I karakterno puno liči. Da, da, da. Radeta baš. Ima nešto moje. Ima nešto moje. Daj tu zavodničku crtu. Ima ona, baš tako pravo je... Da. Ne mogu sad u emisiji da kažem. Slobodno kažite. Ono. Šta? Ima nešto privlačno. To privlači muškarce. Da, privlači. Ima, evo ti nju sad kad pogledaš ovako je tek na slikama to. Lepa je, baš je lepa. Ali u suštini... Liči dosta na svog tata. I kako ste saznali da ste trudni sa njom?
Pa, bio je... Jašar i Sneža su... Mi smo se tad jako puno družili. Ja sam svaki dan bila kod Sneži, kod Jašara. Ko je Sneža? Supruga je od Jašara Ahmedovića. Aha, aha, e pa to. I ovaj, pošto smo mi zajedno stanovali svi na, u Rajićeve, gde je satržni centar Rajićeve, mi smo tu stanovali kod jednog gazda Bore. Aha. Malte ne, on je imao 4-5 garsonjera i u svakoj je bio po jedan pevač. Aha, aha. U jednoj je Vesna Zmijanac, u jednoj ja, u drugoj Sava Radosinović, tad nije bio oženjen sa nekom devojkom njegovom. Pa je posle Sava otišao, pa je došla Biljana Jeftić. Pa ne znam ko su. Ma to je bilo... Ali samo pevači. Uvek su stanovali pevači. Dobro. Zato što je to bio centar i ovaj, to je bilo svima blizu. To je bio Šumatovac. Nama sva dešavanja su bila oko Šumatovca i nama je odgovaralo da budemo... Takvo je vreme bilo. Ja sam prvo stanovala kod Vesne, ona me primila kod nje u stan, pa onda kad se oslobodila... Kod Vesne Zmijanac. Da. Kad se oslobodila ova garsonjera, onda sam ja uzela... Ali pored nje je to, vrata do vrata. A kako ste se upoznali vas? Svaki dan. Pa Rade nas je upoznao. Aha, Rade Vučković. Da. Dobro. Rade nas je upoznao i onda i ona gostovala. Išle smo u, Lipovačke šume. Aha, pevala. Sad sam ja ono već kao krenula. Ali sigurno ste imali neke Vučković protekcije me zbog pada. Imala sam kako ne protekcije. Recimo Šaban na turneji, ja pevam prva. Izlazim kao mlada, oni me najavlju kao mlada, talentovana pevačica. I tako, sve dok nisam snimila nekih par mojih pesama, onda su me vodili u Ameriku. Recimo, bili smo Mirko Kodić, Ljuba Aličić, Šaban, na turneji po Americi. Aha, aha. Meni Rade nije branio, on je voleo da ja pevam i da putujem. Znao je da, da sam neiživljena, da sam mlada, da mi to fali. Da... On bio izuzetan, ali jedino kod njega što mi je smetalo, on je bio bohem. Aha. Često je znao da ode, recimo ode pa po 7 dana ne dolazi. Je li to razlog zašto ste se... Ne dođe kući. Onda ako dođe kući, on dovede gungulu društvo. To se pije, to vina, čuda, flaša, svega i svačega. On u stvari, ja tek njega sad razumem. On ne bi imao inspiraciju da onakve hitove napiše da nije bio takav. Zamisli, evo ga sad, recimo, sedi on sad piše knjige, ali radi nešto drugo. On je sad malte ne književnik. Aha. Ali da bi pisao, on je morao i da se druži sa pevačima i da izlazi kad mu se ide i kad mu se ne ide. Ja to nisam razumela kao klinka, mlad. Ja sam uvek patila, tugovala, sedela sama i kad mi se smučilo posle 5 godina, pokupim pinkle i doviđenja, goodbye Charlie. Vi ste otišli od njega, je li tako? Da. U to vreme se i Zlata bila u fazi da se rastane sa Hasanom. A ja i Zlata smo se mnogo volele. Pevale smo baš kod Loći u Čačanci zajedno. Pa je onda ona prešla u Lipovački cvet, mislim. Ne može da se zamisli gde je Zlata, tu je i Goca, gde je Goca, tu je i Zlata. Evo, tih godina smo ona i ja zajedno i nikad se odvojile nismo kod Idu i Dado. Večito zajedno. Do dana današnjeg. Pa to. To je valjda neka sudbina... Ja mislim da to nije stvar druženja. Mnogi ljudi se druže. Druže su u nekom periodu, pa to pukne drugarstvo, prijateljstvo. Ali recimo, evo Jašar, do dana današnjeg. Znači, nikad ništa nije pokvarilo naše prijateljstvo i druženje. Nikad ništa. Do dana današnjeg, svi ono Zlata i Goca, pošto znaju da smo mi drugarice. Nikad niko ne spomene, recimo, evo Jašara. Ja njega... On je meni kao da, kao brat. Mnogo ga volim i mnogo, nema dalje. Ja i njegova Sneža smo se družile. Tu je i Sanja Đorđević. Da, i Sanjko moj. U jednom periodu smo bile nerazvojne i sa Sanjom. Svi smo bili onako na gomilu. Dok su nam deca bila manja. A bilo rivalstva između vas i Zlate? Nikad u životu. A koji su se više udvarali? Da li ti veraš da je Zlata znala... Naprimjer, da skine sa sebe ili ja sa mene, kad znam da će njoj nešto lepše da stoji nego meni. Iako je, recimo, možda je ta njena stvar skuplja, ona će da gole ovo, joj, ovo će tebi. Jer smo ona i ja u nekim momentima drugačije građene. Ona je jača u gornjem delu, a ja uvek u kukovima i u bokovima.
ovo će tebi da stoji fenomenalno, ajde, molim te. Ajde, probaj. Uvek je volela da budem lepa i to je nešto što je ostalo do dana današnjeg. Nikad u životu ljubomoru nisam osetila sa njene strane prema meni ili sa moje prema nju. Nikad, nikad u životu. Nikad. Radovala se svakom mom uspehu. Radovala se svemu. Jedino što nije bila kad sam iznena da se udala za Šijana, to je bila tuga. Kako je to propustila? Tuga. Ona kaže da nikad tužniji dan, jer mi se nismo razdvajali. Ona je odjednom ostala sama. Mi smo stanovali zajedno. Mi smo izlazili svako večer zajedno. I možeš misliti... Šijan vas je preoteo. I ja preko noći sudam. Ni u najavi nije bilo da ću sudati uopšte. Ni u najavi. Pa da, mnogo ste se zaljubili. Ma to je bilo u dva dana. Da, znam. Moja udaja, ja sam to već 100 puta pričala, ali... Tako da, ali o tome ćemo. Nego da se vratimo da sad na Zlatu i na vas. Koji su se više onako udvarali, muškarci? Koji su više osvajali? Koja je bila onako... Zlata je bila uvek slobodnija od mene. Eto. Ona je umela da... A ona i deluje tako. Šarmira, pa ona, ja se ne bi možda ni upoznala sa Šijanom baš tako da ona nije, one njeni mokicama. A, dečko, ono ovo. Ja ne bi, ja sam uvek u tom pogledu bila stidljivija od nje. U tom periodu mladosti. Ali ona je uvek bila snalažljivija i ono, i nekako slobodnija. Ali to je moja Sojle, ja je zovem Sojle moje. Tako nas je Hasan nazvao, Sojdana i Marlena. Bile neke dve u Šapcu, Sojdana i Marlena, nerazdvojne. Aha, prijateljice. Ali moram reći da su lujke. Očigledno da me nije voleo kao njenu drugaricu, pa je pripisivao da smo mi kao neke lujkače, kao te i Šapce. To je normalno. Kad je voleo najbolju drugaricu muž. Pa da. Ili momak, ili... Može da se pretvara, ali toliko, osim Šijana. Znači da je imao svoje kvalitete i uopšte nije osjećao da ima potrebe da bude ljubomoran na Zlatu. Zlatu, tako. Mnogo je voleo Zlatu i... Oni imaju čak i jedan spot gde ga ona molila da on dođe kao da imitira da svira gitaru. To je bila sprdnja smejurija. I mi nekako njega ide on. On je voleo da peva. On je bio veseljak. Pa jest. Lavčina, sve. Ali već kad smo kod smeha, kad smo već kod prijateljstva, kad smo već kod svih tih, ajde kažem, lepih stvari, red je i da vam predstavimo jedno iznenađenje koje smo vam pripremili. Pa... E, da vidimo. Evo ovde možete slobodno. Može, može. Harmonikaš Mirko Kodić poznaje Gocu Božinovsku od njene 16. godine. Ne zna da mrzi. Ona je žena koja je dala dušu muzici, dušu dala deci svojoj. Ona je nije uspela u njenoj karijeri koliko je mogla. Zato što je bila i suviše pribržena porodici, zato je prava domaćica i međutim ima dosta hitova koje će ostati posle nje i sve najbolje o njoj. Da je Gocin život bio lak, nije. I to verovatno Mirko dobro zna. Ipak, nije mnogo ulazio u teške teme. Puno se namučila, ona je rodom iz Samajle. Tamo kod Čačka, došla je mlada u Beograd, trbuhom za kruhom, koji i ja, u Jasenovu. Goci se desila antologijska ljubav sa Zoranom Šijanom. Ona voli i dan danas i mrtvog Šijana. Zoran je bio moma kipu. Ona njega volila toliko da... da se razveli. Oni se nikad nisu razveli u životu. Izrodili tako divog sina Mirka. Ona živi u kući Šijanovih, u svojoj kući u stvari. Ona je predala srce i dušu toj porodici. Šta da vam kažem? Njihova druženja protkana su šalom i pesmom, ali jedan let avionom mislimo da ni Mirko, ni Goca neće zaboraviti. Jednom prilikom smo se vratili sa neke tezge
romske iz Pariza u avionu. I ja razvežem harmoniku, oni svi počeli da pevaju. I tu pesma, međutim, ti ljudi koji su bili u avionu, sve naši ljudi bili, oni počeli da igraju kolo u avionu. Odjednom pojavi se kapetan aviona i došao da sluša šta se tu dešava, da sluša ovaj, da vidi šta se dešava u avionu. I Gosan je pet ni šest, kaže, kapetane, pa ko vozi ovaj avion? Pa kaže, sam ide, kaže. Ma idi, zeš mi nogu, kaže, idi tamo, vozi taj avion, majka ti, kaže, pašćemo. I za kraj, Mirko je Goci poslao poruku. Goco, volim te najviše na svetu. Uz poruku poslao joj je i poklon, da radi na imunitetu. Samo za Gocu, najbolje iz Jarkovića, mandarina i nar. Idi, coleta moga. Pa red je da vam i uručimo poklon. Aja. Evo, koleginica koja je radila sa Mirkom Kodićem. Joj, hvala puno. Pa Mirko je moja lutka. Ovaj, htela sam u nastavku, naravno, i o njemu da pričam. Ljubite, drugarica, puno. Toliko smo godina. Mirko i ja smo nekako u tom periodu i došli u Beograd. Pa i on je iz vaših krajeva. Ma sećam... Pa, Mirko je iz Jasenova, on je kod Svilajnca. Kod Svilajnca, ali je isto nešto tamo... A kod Kraljeva. Kod Kraljeva, pa da. Dalje, ali je to tako jedna dušica, jedno srce. Mi smo se družili, dolazio kod Šijana. Nije on mnogo stvari... Nije rekao. Kad ga je vozio. Koga? Kad je hteo da umre, Šijan ga vozio. Stvarno? Valjda su nešto, ne znam, policija ih valjda nešto jurila, Šijana ili tako nešto. Dobre. Baš Šijana, a oni pošli kao u grad. Mirko je Jack. On je lavčina, on je da nigde da te ne obruka i da te ne osramoti. Ako hoćeš negde da izađeš, žena, da se osjećaš moćno, ako si pored Mirka Kodića, bit ćeš dama. Dama. Mhm. Jer ga svi vole, svi ga poštuju. Da nema, on bi stvorio. On nikad dozvolio nije. Mi na aerodromu toliko godina putujemo, idemo. On nikad u životu nije dozvolio da se mi kao žene uhvatimo za novčanik. Ali nikad. A da ti ne kažem koliko nam je puta kupio parfeme, ako se zalomi da je osim Mart ili nešto. On nema šanse. On je takav čovjek sa manirima. Da. A evo vidite kako zna. Sa takvim manirima da to malo ljudi to zna. Pa da. Lavčina, a ima ženu, našli su se. Coleta mog, pozdravljam i ljubim je puno. Jedna... Baš onako. Laf, kao i vi. Ma lafica, da. Pa, da. Ma nema dalje. Pa nini čudo dalje. Što on vas voli, ceni. Baš mi je bilo čudno. Ja kad sam čula da se Mirko ženi, rekao, Bože, šta mu to treba, šta će mu sad može da uži. Ali kad sam upoznala Coleta, onda sam shvatila da ga, ona ga je preporodila. Ali čekajte, ispričajte mi to šta je bilo sa Šijanom. Kako ga jurila policija? Šta se desilo? Pa, valjda nešto, otkud znam, nešto su na crveno ili šta li on prošao i krene policija za njima i Šijan po gasu. Aha. I preko gazele, on je, kaže, nikad to neću zaboraviti dok sam živ. Dok sam živ se krstio, hvala ti, ali ja više sa Šijanom u auto nikad. Kad smo već kod Šijana, red je da nam ispričate kako ste se upoznali na Crnogorskom primorju, kako je sve to izgledalo, kako ste se zaljubili. Sve nam recite onako kako je bilo. Joj, sudbine su čudo, kako se ono kaže, putevi gospodnji. Sve nam je zapisano u životu. Nikad, Jelena mi je imala 7 godina, ja nikad, Zlata kad kaže ispred mene, pa gole, pa mi bi trebali još malo, Boga mi, da se udam. I to, joj, meni dođe da plačem, ja kažem, šta pričaš, šta, kakva uda imaš dete, šta da se udaješ? Ja sam bila ogorčeni protivnik udaje. Šta priča žena, čuj da se uda, pa mi uhvati neka panika. Jer mi ona bila sve, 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 sve u ovom u Beogradu. Ja nisam imala nikoga osim Zlate. Imala sam, ali svako je sa svojim muževima, sa ženama. A vi ste se tad sveže razveli. A nas dve sveže razvedene same,
podstanari, mučimo se, tamo ovamo, stezge na tezgu. Ali vam je smetalo to kad kažu raspuštenice? Pa... To je nekad bio taj izraz, raspuštenica. A sad sve što si veća raspuštenica, sve si skuplja. Stvarno tako? Ja sam opasno potražnji. Goco? To sam se ja malo našalila. E, sad niste, niste. A ja sam znala da ćeš ti da uhvatiš za svaku reč. Potražnji uvek bila i ostala. Kako da... Pa kako? Ovakva mačka, mislim. Pa jes. Nema smisla. I kakva je ponuda? Pa, šta nude? Često pravim šale na svoj račun i kažem meni se, ali stvarno, verujem, Ljiljo, ovo je neverovatno. U životu mi se nisu više udvarali klinci, omladinci, mladi. Ja mislim da mogu mama da im bude. Stvarno? I to sa takvim komplimentima, pa vi ovo... Šta kažu? Ja kažem, lutko moje, mora da je ova korona učinila svoje. Ali šta vam kažu? Da ste bez Manković i čim... Pa šta kažu, Gonco? Pa šta, pa mislim, strašno. Ja kad bi ti pokazala telefon... Pa pokažite mi. Pa nemam, zaboravila sam. Pa gde ste ono što treba zaboraviti? Pa zar ne? Zato ti zaboravila. Nisam, verujem. E, kažite, ne morate, pokažete, kažite. Pa, jednostavno nešto vide u meni. Otkud znam šta vide. To uopšte nije sporno, ali šta kažu? Pa, da bi oni mogli da žive sa mnom, da bi oni bili sa mnom za sva vremena, da bi ja promenila mišljenje, da bi ja zavolela njih mlade. Jel volite vi piletinu? Ne znam, ja ne volim piletinu uopšte. I uopšte ne volim, mislim... Ne volim ni piletinu ovako... Da jedete. Ni da jedem, a i ovako ne volim piletinu tu koju nazivaju te mladince. Meni je to jako ružno. Mislim, ono što ne bi poželjela u svojoj kući, ne bi poželjela ni nekoj drugoj majci da uradi. Da. Mislim, ne znam. Ali mora da ste bacili oko na nekog. Ma da nikad ne reci nikad. Ma nikad. Na nekog ste bacili oko? Ne, ne. E sad. Ne, mogu samo da... Kažem da je neko lep. Ali pogledate sve. Je li to na društvenim mrežama? Kako vas kontaktiraju? Gde vas pronađu? Pa, ne znam. Ja sam se to često pitala. Kako? Ja jednostavno dobijem poruke na Instagram. E, pa to. Na Facebook. Na društvenim mrežama uglavnom. Ja ne ulazim na Facebook. Ja sam to otvorila i zatvorila posle par dana. Ali kako dođu do vas? Ja se pitam. Pa, verovatno nekom ima broj. Preporuka. Pa evo, primjer, radi otkud ti znaš... Tebi izgleda neko, ne mislim, bukvalno ti. Naravno, da. Ali toliko kolega ima moj broj, zar je to problem? A, znači šalju vam i poruke ovako? Svaki dan ja dobijem gomilu poruka. A, na telenovobili? Pa čak ima i onih koji su baš onako nekulturni. Šta kažeš? Pa koliko cena koja je. Kakva cena? Kao, pa li može za 5000, pa jel može za... Za seks? Niko je naravno ne odgovara. Pa za seks, naravno. Ne verujem da bi me šetao, da bi me vodio pokoj. Koliko vam nude za seks? Pa tako budala ima svaka. 5000 dinara ili eura? Ali kad ne budemo na televiziji, pa eura normalno. Pa vi ste da... Pa to. 5000 eura. Pa takvih budala. Pa imala sam jednog kog sam upoznala na aerodromu u Moskvi. Dobro. Vraćali smo se za Beograd i kasnije nešto let. Neki problem je bio na avionu, ne znam nija. I ja vidim da čovek, on mene prepoznaje i priđe mi i ja, dobro mi došlo da nisam sama na aerodromu. I vraćala sam se iz Mahačkale, znaš, gde je tamo gde je... Bogu iza nogu. Bogu iza nogu, ono ratno stanje, ja pevala Novu godinu tamo. I kad sam sletela iz Mahačkale u Moskvu, ja sam se toliko obradovala jer tamo možeš da zamisliš... U današnje vreme, to je bilo skoro, nema 8 godina možda, dolaze žene u gumenjacima sa maramama, čekaju avion. Sleće uredno avion i oni nose ručno prtljag i, mislim, strašno. S onim ručnim kolicima, onim većim. Da, da. A šta je s tim čovekom? I taj čovek, ja možeš misliti, kad je on mene pitao dakle sam, jeste li vi Goca Božinovska, i oj, sunce me ogrele, ja kažem, ajde da budem bar sa nekim. Da, da. Da li mi veruješ 8 godina? Nikad momak prestao, nije nikad da me zove.
Čak su se svi javljali na telefon i Mirko i predstavljao se kao moj muž i da ja imam muža i drugarice i čuda i odlazila sam, prijavljivala policiji da mu blokiraju. A on je od tad je non stop, do dan danas vas uznemirava. Do dana današnjeg, evo, da, pokazala bi ti da mi je telefon kod mene kad se završi, naravno, emisija. Opet, znači, on još uvek i on stalno se meni udvara, on stalno meni piše da se nikada ženiti neće, da samo ja mogu biti njegova žena. Kuku. I da njega ništa ne interesuje. Pa ponekad se pitam, kažem, da li postoje ovakvi nenormalni. A eto, vidite. Nenormalni. Ali da se mi vratimo na Šijena. Stali smo kod toga da je on vas osvojio za dva dana. Odnosno da ste se vi udali za dva dana. Za dva dana. E, kako? Odemo Zlata i ja na more. Ona želja, ja sam bila nešto nekih godinu dana. Imala sam ja jednu svoju ljubav između Vučkovića i Šijena. Aha. Imala sam jednu svoju veliku ljubav i on je poginuo. Ubili su ga. Stvarno, što? Bilo je to po novinama, ne bi da se vraćam. A ko je teme, to? Pa, to su neki njihovi obračuni. On je živo dugo u Nemačkoj. Uglavnom, pored mene je. Ubili su ga pred vas? Da, ispred vas? Ispred mene, da. Dobro. I to je bio stres za mene, strašno. I tako. A gde ste vi izašli, u neki klub ili šta? Godine. Gde je bilo ubistvo? U jednom hotelu. U jednom hotelu. Ne bi da se vraćam na to, to je davno. I ovo je baš zanimljiva priča. Da, da. A niko to ne zna? Niko, ja ne znam kako mene nisu ubili. Jer ja sam ga držala sa desne strane, ispod njegove leve ruke. Dobro. Tako smo izlazili, logično. Dobro. Iz hotela ste izlazili? Rukom izlazili iz hotela i čovek ustane i puca pored moje ruke ovako. To su traume. Ja sam dugo... A li to bio neki žestok momak? Pa jeste, jeste. Jeste, ali davno je to bilo i to je već... I kad su ga izrešetali, odnosno ubili, kako ste reagovali? Ja uopšte nisam razmišljala, ja sam pojurila stepenicama. Vi ste pobegli? Nisam uopšte. On je mene, kako sam ga ja držala sad ispod ruke, on je samo mene ovako... uspeo da mi kaže beži. Aha. I? I uhvatio se ovako rukom i tako je pao. I onda? Uspeo je da se spusti niz stepenice i pao je mrtav dole. Mislim, još uvek je davao znake života. Pa jeste pozvali hitnu pomoć? Šta je? Pa naravno, svi smo skočili. Ceo hotel i svi su... Ljudi su uplašili, niko. Da. Samo ja idem, a on ide za nama. On ide sa pištoljem iza nas. Trauma je to, strašno. Ja to ne želim, ne volim da pričam jer je to... Teška priča. Teška priča i ja sam to već negde malo... Zaboravili, potisnuli ste. Potisnuli i sebi zaboravila. Ali eto, posle takve situacije... Jer je to bio ipak moj momak. Da, da. Ne daj Bože da sam, na primjer, imala decu sa njim pa da me vezuju takve stvari doživotno celog života već. Ali... Pa dobro, identična situacija. Slučajno sam radila... U tom mestu ne bi sad ni da pominjem ništa od toga što je vezano za to, ali otišla sam mu na grob. A, bili ste mu na grob, upalite sveću. Da, upala sveću i to baš posle toliko godina. Stalno sam imala neki... Ste imali noćne more zbog toga? Ste sanjali to? Pa jesam, Boga mi, dugo. Dugo. Čak jednom kao da je došao po mene da i kaže nemaš ti petlju da kreneš sa mnom. Možeš misliti, tako neke čudne snove u početku. I onda, posle njega... Gde sam ja već to vremenom prošla, puno vremena, to sve prođe u životu. Drugo, nismo mi bili nešto dugo. Mi smo bili možda neki godinu dana u vezi. I tako da sam ja u tom periodu baš onako bila i tužna i nezadovoljna. I bila sam dugo, dugo, dugo sama. Mislim, dugo, ne znam šta, znači dugo. Toliko mlada žena, mislim, sve padne u neki zabor. Dve godine Zlata, ona je molila Boga i jedva čekala da ja nađem, da se zaljubim u nekog. Ja svakom nađem Anu. Te onaj ovakav, te onaj, ono me valja ovo, ono me ne valja ono, ono me ovaj. Kaže ona meni, Gordana, ti ćeš poludeti, nije u redu da budeš sama, ženo. Pa moraš se zaljubiti u nekog. Aj sad idemo na more, ne budeš li prvo koji ti se bude udvaro, ne budeš li bila sa njim, ubiću te. Nije više, ženo, aman za aman.
Pa je li to normalan? Prvo nije zdravo. Da. Ja znam da nije zdravo, ali nisam bila spremna. Ni nešto. A tek na udaju. Strašno. Nije mi... Tek udaja mi nije padala na pamet. Ali? I pojavljuje ovaj... se anđeo. I mi ručamo u hotelu. Ja se ovako okrenem, vidim dva tipa sede. Dva lepotana. Vidi ga moj sin i moja Zorana. Mirkić moj. I vaš. I moj Šijan. Vaš Šijan. Pa pogledaj kakav je bio. Pa ovo kaže, Bog bira najljepše. On nije bio ni fotogeničan koliko je on uživo. Bio. Ljudi koji ga znaju. On je toliko, tako dobar frajer bio. Da je to strašno. Ja mislim da je najbolji frajer bio u državi. I u 5 sati ujutru, znači drugi put Dobro. Da budemo, 5 sati ujutru me pitao da sudam za njega. Znači, neverovatno. I šta ste rekli da? Kaže, on meni, ja bih da te pitam nešto, ali da mi odgovoriš, ali ne shvatiš kao šalu. Ja sam bio malo popio. Ja kažem, reci. Kaže, ili bi se ti udala za mene? Ja kažem, da, važi. Ja kontam, rekao, vidi on mene do koje mere ponižava. Evo. Pravi od mene neku primitivku koja se primila sad. Pa da bi izvukao iz mene, da li mi je stalo do njega. Rekao, važi, sutra ću ti reći. Kako da ne? Kaže, ja te najozbiljnije pitam. I sutra smo se probudili, potpuno trezan, potpuno normalan čovjek. Prvo pitanje koje mi je postavio, da li je važi ono što si mi rekla da ćeš mi danas dati odgovor? I, dobro, i tako kreće, frka. I kad ste saznali da je on žestok momak, da je on opasan momak? Ja nikad nisam saznala da je on Kako žestok Kako niste? Nikad. Kako je to moguće? Nikad. Tek pred, posle ne znam koliko godine. On uopšte, osim što je bio sportista i bokser, da. Meni nije odavao uopšte da je neki žestok momak. A ko vam je od Niti se on ponašao prema meni tako, niti se njegovo društvo ponašalo tako. To su sve bili još u tom periodu. Pa to? Svi su se jedan za drugim ženili i svi su se ženili pre njega. Aha. Svi su bili i stariji godinu, dve dana. Tri od njega. I svi su mu se drugove ženili, samo je on ostao da se još nije oženio. Da. Tako da... Ali kako? Ko vam je od Surčinaca dolazi u kuću u tom periodu? Pa normalno svi njegovi drugovi. A to su njegovi drugari iz kraja. Uh-huh. I Čume, i Pleća pokojni, i Vujke, i... Jeste se plašili? Znali ste ko su oni? I Limunu. Pa da. Ma od koga da se plašim? To su bile male bebe. Stvarno. Su mene toliko poštovali, oni su bili divni momci. Oni su bili ljudi sa svojim ženama, mi smo se privatno družili, ja sa njihovim ženama. Oni dolazili nam na rođendane, na... Da, da, da. Apsolutno nikad čula tu reč, Surčinski klan. U životu to čula nisam. Vi ste bili prva dama Surčinskog klana. Pa ja to nisam znala. Niste znali? Možda sam bila, ali ja to nisam znala. A kad vam je Šaban javio da je Šijan ubijen... Taj trenutak. A to je najstrašniji moment u mom životu koji nikad, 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 nikad zaboraviti neću. E, kako je bilo? Uvek mi te reči Šabanove odzvanja i u glavi. Pevala sam u Beču. Da. Pa sam trebala ujutru da... Pevala sam u Nakverku, diskoteci, gostovala. Uh-huh. A sutra ujutru sam rano imala avion, mislim, za Rim ili u Italiji. Ili Milano. Nema veze, neki nebitno. Grad. Nisam ni otišla, tako da sam više i zaboravila. Znam da se radi u Italiji. I ovaj... I on mi je... Taman sam završila drugi blok, a pre toga, pre nego što sam krenula da pevam prvi blok, ovaj Šijan me zove. Dobro. Da mi kaže da su deca dobro i da je Mirko sa njim u gradu. Da, Mirko je bio sa njim u... Da su u... Zoranu odveli... Moj zet Boban da je odveo uh-huh. Zoranu kući i da ovaj smi Zdravko plače, kaže neće bez mene i neka ga kaže ne spava mu se još, bit će sa mnom. Kaže pa tako kako je tamo, jel puno? Ja kažem puno, je bilo tad u najvećoj popularnosti. Ja kažem kako nije puno, super. Kaže daj vidi kupi nešto svom mužu. Ja kažem kakvom bre mužu, bre nisi mi ti više ništa. I ovaj... Ali mi smo Kupili jako ste lep mu odnos imali. Džemper od kašmira. Kašmira, džemper, sivi. Lakosta valjda je bio. Da, da. Tako su doneli. Kažu ti šaneri kad donose bredaj, kaže, pitaj ovaj da... Pitaj i kaže, nađi mi nešto, kupim. Ja kažem, znaš da si ogroman, veliki, oni nema broja za tebe. Da. Kaže, nemoj onda... da se vadiš, platit ću ti kao on meni. Ja mu kupim. Donesu ljudi pre nego što sam počela pevam. Donose mi džemper tačnu veličinu njegovu.
da ne veruješ. I onda vam Šaban javlja strašnu vest. Ja sam to kupila i tu kesu ostavim tu u garderoberu i tašnicu i sve. Izlazim da pevam. Otpevam prvi blok. Drugi blok, sve završite. Otpevam drugi blok, ništa ne zovem. Šta imam da zovem? Znam, sve okej, šta. Dobro, i? Završavam drugi blok i sela sam, ono, brišem se. Da. Onim maramicama. I dolazi ovaj... I zvoni mi telefon. Tog momenta. Znači, kao da je čekano, kao da je kad se namesti nešto. Kao da je hteo da ja odradim tu noć. I? Sudbine tako namestila. Da, namestila. I ovaj... I ja... Joj, Bože. Ja kažem, ja mislim, on me zove, pošto smo Šaban i ja mnogo svadbi radili zajedno. Rekao, verovatno radi sa mnom, pa me zove čovjek da vidi da li smo na istom letu. Da, iz Beograda, ne znam da sam u Beču. Kaže, ma gole, kaže, ne zovem te, rekao, jel ti ideš, Šaban? Ja sve hoću nešto drugo da mu pričam. Da ga... Ja vidim da on nešto priča zvanično sa mnom, Šaban. Koji je uvek, da, kad me nazove, gde si Samuile, pošto sam ja i Samajla, ali on nikad nije mogao da pogodi kako se moje selo zove, pa Samuile. Gde si Samuile i tako to. I ovaj... I on... Kaže meni, ma idem, kaže, iz pečenjare gore sa Slavije, ono gde on išao. Kaže, jebote, kaže, zatvorena ulica, kaže, u Svetozara Markovića. Nešto se, kaže, desilo, ali... Pa jesi čula ti nešto? Rekao, ne. Pa nemoj, kaže onda, nemoj, kaže, da... Ne znam, jer nisam siguran. Nisam, kaže, siguran. Nešto sam načuo, ali nisam siguran. Ja kažem, šta si načuo? Pa navodno da je ranjen Šijan. Ja kažem, šta kažeš? I ja meni kroz glavu ide dete sa njim. Sa njim, Mirko, da. Ali molim Boga da je stvarno da je ranjen. Zovem ja sve kako ljudi vide moj broj. Niko od njegovih drugova, ni moje drugarice. Niko da mi se javi, da uzme, znaš, da mi bar kaže istina. Niko ne sme da mi se javi. Ja i dalje... Kaže, nemoj, molim te da me... Nešto se desilo. Daj Bože da nije ništa. On mene jadan vidi da me... Da. Ma ja kažem sigurno. Joj, Bože, osjećam ja neki nemir. A 7 dana, neverovatno. Kažu, nemoj verovati u nešto. Znaš ono kad ti igra oko? Znam, za neki osjećaj, da. Ne, kad ti igra oko. Kao, igra. To su nekad ljudi kod nas u selu govorili kao igra ti oko, plakat ćeš kao. Aha. I to. 10 dana. Pre toga? Pre toga. Vama igra loko. Ja idem sa Kukijem, to kad sam krenula za Beč i Kukije. Ivan Kukulj. Znaš, ono, išli smo sa ovim minibusevima do Mađarske, pa onda iz Mađarske idem jer su bile one sankcije. I Kuki sedi pored mene. Dobro. Na zadnjem sedištu. Ja kažem, Kuki, molim te, jel vidiš ti, mislit ćeš da namigujem na tebe? Meni je bukvalno do te mere igralo oko. Da, ja sam imala osjećaj da ja namigujem na ljude, a to traje 10 dana. Kaže meni Kuki, ne izdaj oko, ne valja oko da se izdaje. A ih rekao, ne izdaje, da ne izdajem, a ne mogu da gledam. Držim ovako prst. Koliko je to? To je trajalo 10 dana. I sutradan smo se, i Kuki je pevao isto negde, ali u drugoj kafani. Dobro. Vratili smo se zajedno i ovaj... istim letom za Beograd, jer on peva 1 dan, a ja sam trebala produžim u Italiji. I kako ste saznali da je on ubijen? Pa naravno, saznala sam. Ko vam je to onda potvrdio posle Šabana? Saznala sam, zvala sam majku Šijanovu na kućni broj. I zvoni telefon i ona... Kad je čula vaš glas? Diže slušalicu i kaže meni, ja kažem, Kevo, šta se desilo? Kaže, jada nam je život, Gordana moja, gole moja, nema Šijana i tako, znaš kako. Da, kako da, stara majke, da. Ja ne znam kako su oni mene povratili tu. A ja sam istog momenta negde osetila da on nije ranjen, nego da je ubijen po priči Šabanovoj. Aha. Ja sam istog momenta meni je pozivio. A Mirko, šta je s Mirkom bilo? Gde, kako je Mirka? Mirko, je li bio sa njim u kolima? Jeste vi sumnjali? Ne. Nije. Šta sam to posle saznao. Aha. Jeste se uplašili za dete? Posle sam... Kad su videli oni da ja znam, onda su mi se svi javljali na telefon. Onda su mi rekli da ne brinem, da je
on, da je Zorana ranije otišla, da je Mirko bio sa njim, ali da je, da su hteli da nastave dalje, da se druže, otkud znam mm-hmm. svi, pa je on poslao i Mirka kući. Tako da dete nije bilo sa njim, ali da... I kako to da do dan danas se nije otkrio ko je ubio? Zorana Šina. Ne bih volela ovako javno da pričam. Sve se zna, a ništa se ne zna. Kako je to, moguće? Tako. Nažalost, takvo je vreme bilo. Jel vi znate ko je? Pa, bio je drugi sistem. Država je imala neke, verovatno, udela u tome. Ne mislim država kao država, nego neko iz tih krugova. A kako to da... Verovatno, ne znam, tako se pričalo. Nisam ja ni čula ni videla, ali uglavnom se zna. Pa čuješ od ovoga ono, od onoga ono, ja zaista ne bi... Jeste se njega plašili ne mogu da povratim. Tako, da. Znači, a da sad i da dođe ispred mene neko i da znam šta je, šta bi mu radila. Šta da uradim sa njim. Mm-hmm. Da ga ubijem i da ostanu deca i bez mene. Mislim, šta? Ja sam u tom momentu bila spremna na sve. Sam toliko njega volela da sam bila spremna da mi je neko dao i rekao pucaj, ovo je ubica, ja bi ga ladno ubila. Iako ja nemam tih tu žicu u glavi da bi... Ali mislim da bi to uradila. Ali tako pričaju, svašta ljudi pričaju. Te po naređenju ovoga, te po naređenju onoga, ali nikad se nije otkrilo. To je baš jedan od nerazjašnjenih. A i šta je sa džemperom? Jeste? Ništa, dala sam ga od Šijenove tetke mužu. Aha. Nije sahranjen u njemu? Ne. Čemu ste ga sahranili? Pa mi nismo ga videli. Niste ga videli? A on je odmah prevežen u bolnicu i ja sam htela da idem, ali su rekli Gordana nemoj, bit će ti teško, ostaće ti ta slika. Volela si ga i neka ti ostane i možda su i u pravu su svi bili. Nemoj, ti si teški emotivac, ti ćeš da padneš tamo, ti ćeš... Tvoje srce to ne može da izdrži. I dani posle Šijena? I bili su u pravu. Kakvi su bili? Istog momenta kao da je svu onu energiju koju je on posjedovao kao muškarac ubacio u mene. Počele su od tog momenta da mi se dešavaju nevjerovatne stvari. Ja sam snimila okove i on se radovao mom uspehu. Ali to je tek bilo sve sveže i taze. Tek se zalufa, ono, treba da se, da se čuje, da se izreklamira dobro. I ja kao pevačica i ovaj... Ma sve to. Sve ono kako. I novinar, i čuda, i sve to. Međutim, kao da sam dobila neku ludačku energiju, da meni ništa nije bilo teško. Ja sam shvatila da sam sama. Ja sam imala podršku njegovu. Ja sam znala da ne razmišljam o deci i da oni će sve imati pored njega. Da li ja pevala, da li bila poznata ili nepoznata, ja sam znala da će oni imati sve. Ali kako je meni Bog namestio okove, tačno mi je dao, znači ipak, ja nekad kažem, ne znam da li sam dobar ili loš čovjek, možda me neko drugačije doživljava, ali ipak sam, kažem, dobar čovjek. Čime Bog dao mi je u tom momentu hit i da mi ubiju muža i da ja postanem poznata i popularna u tom momentu. Kako to? Znači, hteo je da mi čupa iz... Kakav život. Hteo je da mi... Neka sila je htela da mi pomogne. Ali, Goco, se slažete da pređemo na jednu rubriku gde malo, da kažem, i vas onako pokrenemo u nekom drugom smeru? Ajde, možete. Da vidite šta vaši obožavaoci žele da vas pitaju. Ako može samo rubrika, ti pitaš. Sledi rubrika Ti pitaš. Poštovani gledalci su pripremili nekoliko pitanja za našu gošću. Sad ćemo da vidimo kako se ona snalazi kada je publika pita nešto. Goco, samo se gledate u taj ekran. Pa ne, čekam da... Aha, to. Evo da vidimo. Da li ste se ikada napili? Mnogo puta. Kako ne? Jeste. Pa, ali ne ono da ne znam šta radim, ili da nešto, neke gluposti pravim, ali da budem pripita, imam tačno granicu. Imate granicu. E, da vidimo drugo pitanje. Da vidimo šta je sada.
Šta ste sve morali da radite na svadbama? Da li vam je smetalo kad vam se stavlja novac u grudi? Kad vam stavljaju novac u grudi? Nije, mislim. Nije. Je li bilo onog da vas kite i to? Pa, to je... Sastavni deo svake svadbe. Mm-hmm. To je nešto u našem narodu da tako kao evo, pevačici, da samo neka su ljubičaste, pa nema problema. Jeste. Da vidimo treće pitanje. Da vidimo. Zoran Šijan je ubijen u novembru, a vi ste već za novu godinu pevali jer ste uzeli novac unapred. Kako ste preživjeli tu noć? Jako teško. Da. Pevala sam, vidiš, ja sada me neko pita pre 3 godine, 4 gde sam bila i ja nemam pojma. Mm-hmm. Ali tu novu godinu dok sam živa... Nikad nećete zaboraviti, da. Pevali smo u Hamburgu, Jelena Karleuša i ja. Mm-hmm. I ona me tešila celu noć, džabu. No, ima nekih stvari koje nisu za televiziju. A šta? Pa nije za televiziju. A šta se desilo? Pa... Vam pozlilo? Ne. Nego? Otkrite nam sad. Još sam pevala, a udvarao mi se neko za koga sam posle 3, 4, 5 godina čula da je imao nekog... Pobego iz zemlje kad je Šijan ubijen. Hoćete reći, udvarao vam se? Bio je u publici, da. Udvarao vam se, ja nisam znala. Ubica vašeg muža? Pa ne znam, ja i dalje kažem, ne znam da li je on. Ali sumnjam. Ali po novinama sam onda čitala i ja kažem, pa ja ovog čoveka znam. I vraćam film nazad, odakle ga znam? Pa sa nove godine. Pa Šijan je ubijen zbog vas? Ne, bre. Ne. Kad je Šijan ubijen? Dobro. 28. novembra. A kad je nova godina? 31. decembra. Da je čovek pobegao iz zemlje. Dobro. U Nemačku. Dobro. I normalno je došao na Karleušin nastup i moj. I na vaš. Dobro. Da. I ja tek posle 3, 4, 5 godina čujem, vidim u novinama u stvari. Dobro. Da se sumnja na ovog, na onog, na ovog, na onog. I između ostalog i na tog što je bio. Između ostalog je vidim lik tog čoveka. Dobro. A taj lik... On mi je rekao da sam lepa i da jako lepo izgledam, da će sve to proći. Pa zato kažem, nelogično je da... Neverovatno, ali je tako. Au? Mada niko nije više među živima. Ni on? Niko nije. Oko vas sve žestoki momci. Pa ja ne videh ni jednog žestokog. Pa kako? Pa ja, evo, ovo ako misliš na Nebojšu, na Žabca... On nije... Nije žesto, kako nije? Pa kako jeste? A kako nije? Pa on nije ranjen da... Dobro, on je greškom je čovjek ranjen. Greškom je ranjen čovjek. Ali je izuze, bio je iz tog... Jeste on jak i bio je momčin. Tako je, iz te priče, iz tog miljeja je bio. Dobro, meni ga je sad žao što... Uvek dobri ljudi nastradaju, to je tako. A kako vi nađete, kako uspete tako da nađete te žestoke? Pa nađu oni mene. Pa kako? Pa lijepo. Pa gde vas nađu? U kuhinji. Gde da me nađu? Pa kojim se poslom bavim? Mi smo stalno u kafani, u restoranu. Pa jest. Gde te nađu? Ja nikad nisam gledala da sam gledala milionere sa nekim grdnim parama i autima skupocenim i to. Verovatno ne bi se kretala po takvim mestima i što bi da tragam. Evo, ovde su našli gocu. Tu možda me nađu. Tu su vas našli žestoki momci. Joj, koja se... E, vidite, domaćica prava. Pa kako, ko vas ne bi pronašao? Mislim, kako se to kaže? Evo. Ja sam volela uvek lepe muškarce. E. Da budu zgodni, lepi, i uvek sam se nešto ja pravila važno. Važno. Ja kao, ja sam... Volite te tako. Šef, ja ću sad tu. Klanove. Da. Ma kakve klanove? Ja za klanove ne znam, kažem ti. Ne govorim ovo što je... Sad ne znam. A ja bi ti veruj... Mi svi znamo, samo vi ne znate. Vidi, ali veruj mi da bi ti rekla. Veruj mi da bi ti rekla. Pa recite slobodno, pa vi ste žena iz naroda. Ma rekla bi ti. Ako je klan... Dobro. Da kerove, one... Koje? Za borbe onih pasa i to... E, to je onda bio taj klan. Oni su
se družili. Su se borili oko vas? Sede po ceo dan one kerove vuku da se tu... Znaš, ono kad... Ali to je njima bio hobi. To je njima bio hobi. Hobi? Da. Hobi. Odakle sam ja znala... Šta oni zapravo rade? Ali šija nije, mi to nije rade. Da. Ono, druge stvari, ja mislim da to nema veze sa istinom. Da. Šta je žestok momak? Ja nikad Šijana nisam ni čula u životu da je pretio nekom ili da je upucao nekoga ili ranio nekoga. Pa kako je žestok onda, molim te? Da. Pa, jel ubica? Da... Jel moj muž ubica? Nije. Pa kako je žestok onda? Po čemu je žestok? Pa tako voli da bude šta, u voli krugu. Da bude, voli da bude lep, da bude zgodan, da je sve ribe od svih ti koji su bili ljubomri na njega. Da vidimo poslednje pitanje. Koja koleginica vas je razočarala, okrenula leđe i izdala? Sigurno i toga bilo. Ne mogu da setim, ja sam sa svim koleginicama dobra. A da me neka izdala, nikad mi se to nije desilo, osim ono, ako ćemo da ne imenujem... Imenujte. Ne. A što? Ne. A nećete da vi dajete na... Zakljela sam se da više nikad. O toj ženi neće. To ne spominjam. A šta vam je uradila? Pa, kad sam bila na farmi, to je jedina osoba... A, znam. S kojom do dana današnjeg... Niti... Pazi, nikad se nismo videli. Jednom smo se videli, ali ja nemam ništa protiv nje. Mm-hmm. Naprotiv. Ja sam toliko po pitanju tih stvari zaboravna, nisam zlopamtila. Da. Da se ja često plašim da ne sretnem nekoga, na primjer nju, ja bi možda mahinalno se pozdravila. Jer sam takav tip. Mm-hmm. Ja ne umem da mrzim ljude. Ne znam dugo da pamtim. Da, nešto što, da, niste zlopamtila. Ako mi je neko naneo neku bol ili neku uvredu ili nešto, nisam zlopamtila. Tako da ne postoji nijedna koleginica koja me razočarala ili da mi okrenula leđa ili nešto. Možda su nam se samo vremenom putevi razišli, da smo se nekad više družili, a da se sad povremeno čujemo. To da, ima ih koliko hoćeš. Jer uvek u nekom periodu života imaš s kim se baš mnogo družiš, pa onda malo... Pa za hladne odnosi, da. Ne da za hladne, nego jednostavno menja se život. Naravno. Život ide dalje, deca rastu, nekad si povedeš decu da se igraju, da se kupaju, da ovo, da ono, pa se družiš, pa ti nađeš u svemu tome. Ali ovako ne, da nešto ne. Nije, da. Da nije. E, pa dobro. Ja nadam se da vam se pitanja... Da su vam bila pitanja... Što se tiče koleginica. Da, nego što se tiče naših gledalaca, vam se sviđaju pitanja. Odlično, super. Su dobra pitanja. Super. A ja mislim da gledalci mene vole i da oni sve o meni znaju. Tako je. Ali dobro. E, pa poštovani gledalci, bila je ovo rubrika Ti pitaš, a idemo sad na džingl. A kako to ide u emisiji, spremili smo jedno veliko iznenađenje za našu Gocu. Goco, jesi ti spremna? Uvek. E, ajde da vidimo. Dobro veče svima, dobro veče Ljiljo tebi, veliki pozdrav za sve gledaoce tvoje predivne emisije i meni je velika čast da je moja majka baš upravo večeras tvoj gost i da će ispričati neke stvari iz svog života. Ja bih ovom prilikom da pozdravim sve ljude koji gledaju emisiju, da im čestitam sve predstojeće praznike, iako je sad ovaj virus vlada, korona i nije sve baš tako idealno, ja se nadam da će ovo uskoro proći. Želim da se okupe malo sa svojom porodicom, da uživaju. A ja bih mojoj majci rekla da je puno volim i da, evo, okitila sam Jelku i jedva čekam da se družimo kao što ona i ja to znamo. Evo, Ljiljo, pitala si me jedno zanimljivo pitanje, da li sam se nekada posvađala sa svojom majkom. Pa, Bože moj. Naravno, posvađale smo se kao i sva deca što se svađaju sa svojim roditeljima, ali sve u nekoj granici normale. Mama i ja smo dosta različite. Ja sam poprilično tvrdoglava na mog oca i želim da isteram onako da bude po mom. A mama je jedna veličina i jedna žena, šta da kažem, i majka i otac koja želi da... I moj brat i sestra i ja budemo idealni. Što je to nemoguće. Ona bi volila da sam ja uvijek sređena, doterana, da sam jaka kao ona.
da stalno pevam, da igram, da se veselim i tako. To su neke naše svađe što se tiče nekog oblačenja. Ona voli da me ona obuče po svome, da... I na kraju se ispostavi da je mama u pravu za sve bila. I tako dođe do nekih sitnih, naravno, svađica, ali nisu to svađe. To je sasvim normalna i prirodna pojava kod roditelja i dece. A onda si me pitala isto jedno pitanje, kad mi je bila majka najpotrebnija u životu. Moja majka mene je relativno mlada rodila i ja sam odrasla kod njene majke, kod moje bake. Imala sam predivno detinjstvo, ne žalim se. Rasla sam bez roditelja i možda u nekim situacijama bila mi je potrebna, ali baka je to nadomestila, nadomestila sve i nikad nisam imala neki veći problem što se tiče tog nekog nedostajanja. Mama je uvijek bila u mom životu i odradi neki nastup, eto je odmah, dolazi, ja se radujem, sećam se kao dete, pune kese nosi, ja kažem evo ide mama i to je nekako bilo ono moje neko radovanje. Znači, bila je tu prisutna u mom životu. Nisam imala neke da mi baš, ono da kažem, nedostaje. To što me ostavila kod bake ne shvatam kao ništa loše, jer mnoga djeca su tako rasla. Danas dan, kada se roditelji razvedu, jedno dete bude tamo, drugo, treće. Mislim, to je sasvim normalno. Baka je bila moj najveći oslonac bila u životu i naučila me nekim lepim stvarima, izvela na pravi put. Majka je uvijek i bila tu i pomagala nam kad god je mogla. Ona je to vrijeme i dosta radila. I ja mojoj majci naravno ništa ne zameram. Sada koristim svo to vrijeme koje nismo provele zajedno da se što više družimo. I mislim da nikad više nismo bile sad zajedno nego ono kad sam starija i sad je sve drugačije i dosta pričamo i ona mi je velika podrška i veliki oslonac u životu. I mogu samo da je kažem da ona je kraljica i da ja nju puno volim. I majka, vidimo se za koji dan. Ljubim te puno i tebe, Ljiljo. Prava ćerka. Je li tako? Ona je meni... Ona je srce jedna duša. Ona je jedna dušica. Ona je toliko dobro dete. Da. Da se ja pitam često kako to tako može neko da se rodi. Ona ne zna da povredi ljude. Ona ne zna... Da, duša. Ona jako, jako, jako čudna neka narav. Ali isto u istom momentu mora da bude onako kako ona isplanirala. Ako ja kažem, ovo je sve upravo. Sve što je rekao. Ali samo da vas pitam. Daj Bože da ja nametnem nešto. Obuci ovo ili ono, nema šanse. Ali zato Mirko... Mirko, ne Mirko. Mirko je identičan njegov otac. Skroz. Jel su isti? Ama on gleda kao on. On se ponaša, priča, sve, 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 sve. Pa kako? Takav Dobrica. To je najbolji brat. To moje ćerke kažu. Mi imamo najboljeg brata na svetu. Nikad im nije ono kao braće one ljubomorišu, pa ne daju sestrama ni da izađu, niti da... Ali oko njega uvek neki problemi, uvek nešto se dešava oko Mirka. Kad je bio klinac, uvek se trpao, on izlazi, pa on kao... Voleo da se pokaže. A ja... Ma on je sad totalno... Jel bi voleo da bude kao otac? Naravno da bi volela. Volela bi da bude... Da sve... povuče i onako, ali samo ne bi volela, ne daj Bože, druge stvari. Ne, ne, naravno o tome ne. Ali zato, što se tiče žena, koliko je prodefilovalo kroz vas u kuću? Pa nisam ja dozvoljavala. On to koristio gužvu kad ja nisam tu. Da mi defiluje tu. Neke jedino devojčice i to, mada ja sam toliko radila, ja nisam to ni viđala. Ali evo, najsveži. Ovo je moja lutka. Jel jeste? A ovo je moja lepotica. Pogledaj kakvu snajkicu imam. Ona je toliko zgodna i lepa, a na sve to,
toliko dobra i vaspitana i kulturna. Ja, ja nju doživljavam kao da sam i ja rodila. Stvarno? To je nemoguće. Malo i ličite ovako kad pogledam. Nikad mi se nije desilo. Imao je Mirko devojke. Yes. Ja sam to iz poštovanja prema mom detetu. Naravno. Da li mi odgovara ili ne odgovarala. Ako njemu odgovara i meni odgovara. Naravno. Bila ljubazna, pričala, najnormalnije sve. Ali da nekog u kući doživljavam nečije dete kao da je moje dete. I uopšte se ne stidim od nje. Ja pred njom... I ona, ma to je nemoguće, nemoguće, kao da sam je rodila. Ona je takav jedan zvrk, takva čigrica jedna. Ma idi. Jel tako? Ma to je strašno. Hoće li biti svadbe? Pa daj Bože. Hoćete se oroditi sa rodićima. Sad je porodica Rodić, Ražnatović i Šija najpoznatija. Meni je ovakva snaja trebala. Da li je Rodić ili je Šestić, ne znam ti nija šta. Meni je... Meni ništa u životu nije bitno. E, u to ime... Imam toliko lepog sina. Jeste. I dobrog. I tako su dobar par i meni. On je prava prilika. Životu, da ništa nema, da je gola i bosa, ja bi je kupila i imala. I nastavljamo u prazničnom raspoloženju. Sada trenutno za Gocu imamo jedno mega iznenađenje. Trenutno najtraženije lice u našoj državi. Goco, šta misliš, koja? Najtraženije? Da. Poslednjih mesec, dva je bio najtraženije lice u našoj zemlji. Tvoj kolega, čovek koji je prava mećava. Ajoj, Miki mećava. Evo, neka nam se pridruži. Miki. A ja mislim ovdje. Pa da. Evo. Ja ne kontam, ja mislim znači, ovom. Evo ovako, da. Ćao. Evo, sam rekla prava mećava. Da. Tražili su ga, te pobegu iz bolnice, da. Pa pobegu iz ove ustanove, iz one ustanove. Ali je došao u sceniranje. Da. Zbog Goce. Goco, tvoj kolega, Miki Mećava, nisam pravi. Nisam ga videla pre korone. Pre korone. Niste se videli, je li tako? Nismo. Evo, da vas pozdravim. Zvala sam ga kad je. Dobroveče svima. Da potrebujem gledalac. Prvi put dolazim ovde i drago mi je večer što je Goca ovde. A i ti, naravno. Hvala. I šta hoću da kažem, to što Goca priča, ona i ja smo se čuli, mada mene dosta kolega zvalo kad sam bio u bolnici. Stvarno sam nagrabusio što se toga tiče, ali ona me je često zvala. Ja i ona smo prije, pogotovo posle, kad sam izašao iz bolnice, kad sam bio kući. I žena se toliko zabrinula i hvala ti, Goca. Pa šta, ne, ja sam prvo, kad su mi rekli... Aha, da je oboleo, da? U teškom stanju, Miki, šta da radimo sad, gde... Kaže, odošli mi najbolji prijatelj. Šta je rekao ovo, da li mi... Suplašili da je Miki... A sve bi pomislio da će korona, ali računam on ovako i ovo. Kud prvi on da boli od korone, ajde mi ovako slabašni. Mislim, slabašni kao... Da. Dobro, malo se šalimo, ali to je zaista ozbiljna tema stvarno, i nije za igranje. I ona je stvarno... mnogo mi je značilo kad sam izašao iz bolnice, pa kad su me napali da sam pobegao iz bolnice. To je bilo strašno. Pa, sam lepo rekla si najtraženije lice. E, bio sam najtraženije. Ja kontam koje najtraženije lice sad uopšte. Sa poternice. Ne, ja gledam ovde. Ali medicinski poternice. Mislao sam da će biti to kao... ja moram stvarno da kažem da ne dužim što se toga tiče. Znači, stvarno sam preživao i hvala Bogu, kažem ti da sam evo sad ovde s vama. Mogao sam i ja, eto, kao što se sad ovo događa, nestaju ljudi, nema ih. I valjda su ljudi shvatili da je ovo ozbiljno. Da. Ali posebno bi bilo teško kad smo proglasili da sam pobegao, a nisam pobegao. I u tom trenutku kad izađeš iz bolnice, a nisi, ti si kao izlečen, ali ja recimo odem 10 metara i onda moram dva puta da stanem. Čak i plakala na telefon kad smo se čuli. Zabrinula se. Kad je slušala kako dišem. A još pogotovo kad je slušala, čekaj, ljudi tebe traže desiti, je rekao, u me kući. Pa kako nisi? Pa nisam, rekao. Pa kako da demontuješ? Stvarno nije normalno, rekao, da li je normalno, Miki, da pobegneš iz bolnice, šta je stalo? Pa da. I to demontovati u to vreme je bilo za mene, bilo bi jako pogubno. Majke mi, mislim da bi... To je kao energija. Ali dobro, Miki, sad si dobro živ, zdrav, nego reci nam, je li stvarno Goca bila toliko fatalna žena? Je li stvarno Goca bila toliko tražena, omiljena među
Stvarno? Znaš šta, mislim, možda je, ajde, ja mislim ovako slobodnije. Znam, mislim, sad kad mi je videla, ja nije malo za javno, znam ja šta bi ona rekla, evo, ko ide. Ko ide? Česki, Česki. A? Jel to? Na ski, Makedonac, ne? Aha. Da, Makedonac. Jest. I ja nju, stvarno je bila fatalna. Bila, pazi, ona je sad lepa, a ona je bila božinovska, božanstvena, prelepa žena. Mislim, ono, da gledaš i da upijaš onu tu lepotu, ona je zračila nešto neverovatno kako je žena bila. Ja stvarno, kažem ti... Jesi ti bio zaljubljen u nju? Pa nisam bio zaljubljen u nju, ali sam je poštovao i mi se znamo dosta dugo. Sećam u Milanovcu kad si bubnje... Jeste, da. I kad je ja sećam... Još dok nije snimio. Aha. Da. Ja kažem, čoveče, dragi, zašto ti ne snimaš, šta je, kako bio... čovek peva? Aha. Aktualno bio Jay. Da. Ja sam pevao sve od Jay-a. Da. Evo i sad i Jay, nažalost, ode i... Hoću da se setim, 97. godine, to sam dobro zapamtio, mi smo svirali, grupa Mećeva je svirala u Nadi, dole u hotelu, u restoranu. Dobro, negde, dobro. Negde tu. I te godine smo mi napravili rekord. Ja mislim da je skoro neko oborio rekord po posjećenosti. A pokojni Šijan je tada došao. I? I bio je... Tu sa nama celu noć. Bila je Ana Bekuta i Željko Šašić. A tada je Željko bio sa... Tada je samo što je počeo se zabavljati sa ovom Sonjom. Aha. Ona, mladi, zaljubljeni, Željko kao... Ja neću Bašić da uzimam, ne zanima me ništa. Bekuta kao, ni to, ni mene ne zanima. I mi sviramo Mećeva, stvarno Mećeva furala, dobar fazon. Šijan, tu ekipa, ba nima gde da se uđe. Znači, na Bini su bili stoli. I da ne dužim, uglavnom završava se taj oficijalni deo i mi smo svi sa porodicama bili. I dolazi Šijan, on je onako mene gotivio. Ja nisam bio taj pevač njegovog fazona, šta on voli, ali me gotivio ovako kao čovek. I zovne on mene kao, možda dođeš i ja dođem. Kaže, za sto. I on ima onako jedno 20 ljudi. Oko sebe? Da. Ono, tu, sve su to neki parovi, znaš. Ono. I to baš onda ispred kuhinje, gde to su namestili sto. Mm-hmm. Tad je predsjednik bio Lilić i on nije mogao da dođe zbog obezbeđenja. Nije mogao zbog Šijanovog obezbeđenja? Ne zbog Šijata. Nego nije moglo da dođe njegov, jer moralo je obezbeđenje da bude tu. Aha. A sve je bilo već rasprodato, prodato. I uglavnom, kaže Šijan, Miki, jel bi mogli vi da jedan sat vremena još odsvirate? Pa rekao, znaš šta, Zoki, bre, mislim, nova godina je, ali ajde, ali da bude sad i sad. Ja sad neću da kažem koliko je on nama para dao, ali je dao mnogo para. Šijan. Galantan je bio. Mnogo para, to je mnogo hiljada. Ma u stvari što da ne kažem, dao je 18.000 maraka za sat vremena. I nama, i mi tu stademo. I sad kako sedimo... ja odem opet kod njega i on me zagrali. Sve si neku valjda belu košulju nosio, onako se malo popio, a tako je sladak bio. Čak i on uzeo nešto da peva. I kaže, moja žena, Goca Božinovska, ja imam dvoje dece s njom. Mi mnogo dobro svirate. Da li bi ona mogla da peva s vam? Ja kažem, Zoki, što da ne bi mogla da peva? I tako ste se upoznali vi, tako? Ne. Mi smo se već rastali. A već ste se rastali, aha. Ne, a on mene... On je tad počeo da više vodi računa o meni. Kad ste se rastali? Kad smo se rastali, da. A gosto, samo da vas pitam. Rekla je meni, ne znam ko mi je još... On je poručivao celu noć pesme. Jeste, joj, Gordana, to je bilo. Čak je bio tacet sa ribom koji je bio, ali mislim da nije malo kostao, više se bacio akcenat na njoj. Znači, posle, tek kad ste se razišli, vi ste... On nikad mene... Da. On nikad nije dozvolio da neko nešto ružno kaže za mene ili bilo ko, žena. Da, on je govorio, to je majka moje dvoje dece i ja želim, kaže, vi ste tako dobri momci, pošteni, fini, ja...
sad, dajte, odbaciš možda na glupo da je pijan čovek ovo. Ne, mi smo posle toga i oni već nekoliko... Ne, voleo je Gocu, da. Voleo je, pa voleo je vas više. I još jedna specifična stvar je bila tada. Mislim, ja se izvinjam što oduzimam malo vremena, ali eto, za njega. I ja njemu kažem za Kozoki, znaš što, mi smo došli svi sa porodicama, a i ovi konobari su tu, rekao... Da, sve. Znaš, ono, on kaže, šta im fali? Pa rekao, ništa ne im fali, bolje da idemo u kuću. On kaže, kad bi vi hteli. A konobari? Pa rekao, pa i oni bi trebali idu u kući, znaš, ono, jedinicu. Svaki konobar, stajali su u redu, je dobio 100 maraka, 50 maraka. Neki su dolazili po 2-3 puta u red. Rekao, ako ovo neko gleda, znam da sigurno, ja znam dosta ljudi koji su dobili. I tako, eto, on je prorekao sudbinu i posle... Da. I ja, Božinovska i ja smo onako... Pa i reality da. Dolazi i da smo u realityu. I da. To je to, sve se to namestite. I pronašli smo se, znaš, ona ima neku... Mislim, tu i... Mada sam ja malo stariji od nje, 20 godina, ali... ali da imamo tu neku energiju. Energiju, da. Poštovanje da. I to. Da. Ali Goca je zaista jedna velika muzička legenda. Mi smo se jedno vreme družili, mi kad smo izašli sa farme. Ja nisam mogla da zamislim da ustanem, da mi nema nekih dragih ljudi iz farme. Ljudi, tako je. Ljudi moji, ja verujem ovim ljudima kad kažu šta je taj zatvoren prostor? Navikneš na nekoga. Ja ustanem, nema Mikije. Šta je ovo? Ja i on isto... Evo njega sa motorčićem onim. Da. Gole, aj stavi kafu, ajde. To je trajalo i trajalo. Kažem, šta je ovo više udavi smo se. Jo, ali kad smo odlazili, odemo u Sarajevo. A samo da vas pitam. Da. Jel može jedna pesma ovako za kraj? Nova godina je, kraj ove godine. Neka lepa onako pesma, Miki, po tvom, evo. Pa ja ne znam. Za Gocu. Za Gocu? Da. Ja znam, eto, sad ne znam, tamo sam bio sa nekim ljudima i oni vole onu pesmu, onu moju vodiču. Evo, nova godina je. Može. Kao dete ti ruke pružam, kažem ti vodi me, dajem ti ove moje godine. Ja očekujem playback. Ne, ne. Uvijek je bilo što bio. Gledam gde je orkestra. Da, gde će sad, ne, ne. Gledam gde je orkestra. Pustite. Dajem ti svoje mlade godine, svoje dane, svoje noći, svuda bih s tobom znao poći. I samo me povedi, nije važno gde, ostavit ću sve zbog tebe. Ne daje da mi tuga srce preseca, vodit ću te mala do meseca. Znate šta, mnogo mi je drago. Ulepšali ste ovo veče, ovu emisiju. Goco, mnogo ti hvala na ovakvoj ispovesti, na ovakvoj priči. Miki, tebi naravno što si začinio ovu emisiju, vašoj ćerki, porodici, Mirku Kodiću. Stvarno ti je divna emisija. Hvala mnogo. Ja sam prijatno iznenađena i vidi se ko zna, zna. Ja sam prvi put ovde i evo, ja sam tamo, mogu da ti kolege kažu da sam, dok sam čekao ovo da dođem, ja sam baš pozitivno iznenađen, ovako lepo. Ovo je na svetskom nivou, ali šta da vam kažem, bilo je ovo još jedno sceniranje. Vidimo se i sledeće nedelje. Ostanite uz Kurir televiziju. Doviđenja.